Stari poligon za obuku o zači i polaganje vozačkih ispita u naselju Senjak pored gradskog stadiona prestoje da ispunjava uslove za rad 26. septembra. Pirot je umeđu vremenu dobio savremeni poligon u Prisijanskom naselju, kojim upravlja javno preduzeće Komunalac. U toku je procedura da sve autoškole u gradu dobiju dozvolu da obuku sprovode na tom poligonu. Nakon toga i pre toga uh lokalna samouprava, odnosno komunalac je preduzao sve neophodne aktivnosti i one su završene tokom ove nedelje na obeležavanju, odnosno završene su aktivnosti na obeležavanju za kategoriju A i B. Za ostale kategorije još uvek su aktivnosti na sređivanju i obeležavanju poligona u toku. E, procedura, i tu je došlo do nekih nedomica, je da je poligon kao takav niti lokalna samouprava ne konkuriše kod uprave saobraćine policije da se nego svaka škola za obuku vozača to radi zasebno. I ona, pored određene dokumentacije koju treba da poseduje, svaka škola podnosi zahtev za proveru ispunjenosti uslova. Jedan od uslova je i poligon. Koliko je nama poznato, komunalac je sklopio ugovore o korišćenju poligona sa sve četiri škole koje trenutno aktivno sprovode obuku vozača. Nakon što je to učinjeno, svaka škola se obraća upravi saobraćajne policije. Oni delegiraju ta oblašćenja na nas. Dve autoškole su već prošle postupak utvrđivanja ispunjenosti uslova za rad na poligonu i njihova dokumentacija je prosleđena upravi saobraćajne policije u Beogradu. Treća škola je to uradila danas, A tokom naredne nedelje ovu proceduru treba da završi i poslednja registrovana autoškola u gradu. Kada stignu rešenje iz Beograda autoškole će na novom saobraćenom poligonu u Prisijanskom naselju sprovoditi obuku za A i B kategoriju. Za C kategoriju uslove ispunjava poligon tehničke škole, dok će se za preostale kategorije u Pirotu polagati kada novi poligon ispuni sve potrebne zahteve.